Pozvao sam te ovdje da mi pokažeš onaj nož što si ga ima kod sebe. Vaši vojnici su mi ga oduzeli kad su me dovodili ovamo. Ja vas zaista molim da mi ga vratite. Zašto? Ukrao sam. Moram ga vratiti vlasniku. Dajte mi njegov nož. Što se tiče noža, budi miran. On će biti vraćen u dućan. A sada mi je potrebno nešto drugo. Molim te, pokaži mi onaj komad pergamenta koji stalno nosiš sa sobom, na kojim su zapisane Ješuine reči. Vi mi hoćete oduzeti sve. Evo malo što imam. Nisam ti rekao daj, nego sam ti rekao pokaži. Ti se znam smatraš Ješuinim učenikom, ali ja ti kažem da ništa od onoga što te on učio nisi usvojio. Jer da nije tako, ti bi svakako od mene nešto uzeo. Znaj da je on pred smrt rekao da nikoga ne okrivljuje. I on bi sam sigurno nešto uzeo. Ti si okrutan. On nije bio okrutan. Kuda ćeš krenuti? Danas ću u Jerusalimu ubiti jednog čoveka. Želim ti to reći da znaš da će biti još krv. Ćuti, uzmi novac. Ti se znam smatraš... Ti si, kako vidim, učen čovek. Jesam. I zašto ideš u prosjačkim haljinama? U Cezareji imam veliku biblioteku, veoma sam bogat. Uzeo bi te u službu, ti bi čitao i čuvao papiruse, bio bi sit i odeven. Ne želim. Zašto? Jesam li ti neugodan? Ne! Nećeš ti mene bojati. Tebi neće biti lako gledati me, nakon što si gubio. Šta je bilo posle? Posle? Posle biste mogli i sami da posledite. Ljubav nas je zadesila. Budi tako dobar pa se zamisli nad istinom šta bi činilo tvoje dobro kada ne bi postojalo zlo. I na šta bi ličila zemlja kada bi sa nje nestale senke.